Do skoro zlostavljanje, mučenje i ubijanje životinja u našoj zemlji nije se tretiralo kao krivično delo. Svako zanemarivanje životinja kao i hordašenje sada se tretira kao prekršaj. Po prvi put je zakonom o dobrobiti životinja jasno definisano šta je to zlostavljanje životinja, koje podrazumeva svako činjenje određenih radnji ili pak nečinjenje koje ima za posledicu izazivanje bola, patnje, straha i stresa i može biti fizičko i psihičko. Držanje pasa u neadekvatnim uslovima na kratkom lancu ili kavezu u Srbiji je takođe prekršaj i učestala je pojava. Pas je jedna vrlo inteligentna životinja i držanje psa na kratkom lancu ima dramatične posledice na psihu tog psa. Odnosno, pas potpuno promeni svoj ćud i takođe ne samo što, naravno, je izložen konstantnoj patnji usled činjenice da je sputan, da ne može da se kreće, da ne može da trči, da ne može da istražuje i tako dalje, već istovremeno kod njega se mogu pobuditi neki vidovi agresivnog ponašanja. Trovanje pasa je čest slučaj u poslednje vreme u našoj zemlji. Ono izaziva teške bolove kod životinja koja se muči satima pre nego što ugine. Životinje mogu da osete bol, patnju, strah, stres i paniku. Zlostavljanje životinja u Srbiji jeste krivično delo i svaki građanin bi trebalo da ima moralnu obavezu da brine o dobrobiti životinja, ali i da prijavi nasilje nad životinjama policiji ili veterinarskoj inspekciji. Za poslednjih 6 meseci samo Društvu za poštovanje i brigu o životinjama Orka prijavljeno je više od 700 slučajeva i krivičnih dela, ali i prekršaja, ali se često prijavljuju slučajevi u kojima nema svedoka ili dokaza. Prosto mi nemamo dovoljno izraženu kulturu držanja kućnih ljubimaca i pse ne smatramo kao nekoga ko treba da bude ko treba da bude u slici porodično, da se tako izrazim, već kao nešto treba da laje neko vreme, pa kad prestane da laje više nema nikakvog smisla, da čuva stoku, pa kad prestane da čuva stoku više nema smisla. Zato se zajedničkim delovanjem policije, veterinarske inspekcije i građana koji prijavljuju slučajeve zlostavljanja pasa može napraviti značajan korak unapred. Ohrabruje je činjenica da je upravo zbog trovanja pasa prošle nedelje uhapšeno 6 osoba u Beogradu. Ovde mi govorimo o vrlo jednoj ozbiljnoj temi koja uključuje pa recimo, slobodno ću reći, devijantno ponašanje određenih ljudi koji svesno maltretiraju druga živa bića ili pak ubijaju druga živa bića. Po rečima stručnjaka, sklonost ka zlostavljanju, mučenju i ubijanju životinja obično prethodi zlostavljanju ljudi. Onaj koji je sposoban prema njihovim rečima da naškodi životinji, isto može da uradi i čoveku. Mirela Živković, televizija Pink.